Lepo pozdravljeni in dobrodošli v tretji oddaji Laži mi. Moj današnji gost je Ivan Šarić, hrvaški komik, rojen in prohodo v Zadru, trenutno pa že nekaj let životari v Zagrebu. Zdaj bi ga bilo pa fajn, da ga dodamo. Ivan Šarić, Ed, to je to kazat. Connecting. Evo ga! Dobro večer, Denis Avdić. Dobro večer. Dobro večer. Ej, jel mogu ja na bosanski pa ti na hrvatski, jer ja tebe razumijem. Samo mi reci kad točno krećemo sa ovim lažima. Uopšte ne znam o čemu pričaš. Aha, okej. Onda baš te lijepo vidjeti i hvala puno na pozivu. I hvala ti puno što si mi rekao za dress code, tako da ti izgledaš ko gospodina, ja izgledam ko klošar. To ti se isto zahvaljujem. Rekao sam, ja sam povedal vsem da ti životariš u Zagrebu, ne da živiš. Sve vejo, svi super čakaju. Evo, dragi gledatelji, ovo vam je razlika između života u Sloveniji i Hrvatske. Evo, samo čisto da vidite. Ja moram objasniti prvo svim Hrvatima koji su sad uključili. Ovo vam je Denis Avdić. Denis Avdić je znači grozno. Jedan od najlošijih voditelja u Sloveniji. Čovjek ne vodi ni jednu popularnu emisiju u Sloveniji. On ne vodi Tvoje lice zvuči poznato, on ne vodi Slovenija ma talent. Dakle, čovjek je najveće dno u Sloveniji što se tiče entertainmenta. Ali tebe bi ja htio pitati, kakva je situacija? Jesi dobro? Pri nas je situacija fenomenalna, fantastična. Na delovnem mestu je vse krasno, čudovito, sama pozitiva teme, vse je super. Moram ti reči, da edin veliko delamo z družino, se dosti ne vidimo. Da. Sem pa slišal, imamo pa novo vlado, Janez Janša je premijer in sem slišal, da se v Zagrebu vsi tresete, ker bo Janša predsedoval Evropski uniji. Pa ja ti moram u Zagrebu reći da smo mi to dosta mirno dočekali. Da. Jaz sem slišal, da se kar tresa. Ne znam o čemu pričaš. Zagreb ovih dana je proglašen čak jednom od najmirnijih dijelova na svijetu. Kaj Hrvati počnete po zim? Polet, ko ne delate nič, kaj počnete? Pa i mi vas vidimo po ljeti, čisto da znate. Dobro, vas Bosance vidimo na proljeće najviše. Ali vas Slovence vidimo samo po ljeti. Ja nisam znao da vi postojite u drugim godišnjim dobima. Ja sam mislio da ste vi mit preko zime. U Hrvatskoj vlada takvo blagostanje i mi smo svi sretni. Ja sam trenutno doma zato što ne mogu više raditi. Odbijamo toliko poslova da sam rekao moram se odmoriti na bar 5 minuta. Da. I jednostavno, svi su zdravi, ljudi jednostavno će živjeti do jedno 500 godina. A bi rekel zdaj, da ste Hrvati na Hrvaškem ta trenutek spremni za dom? Ja mislim da su ljudi koji su vodili NDH, ja mislim da su oni daleko gledali u budućnost. Tako da su to predvidjeli, ali meni ono što je smiješnije da Hrvati su cijelo vrijeme bili spremni i sad smo stvarno to doživjeli da smo u domu i bili smo spremni na to. Zanimljivo kako su i Srbi isto trenutno u svojim domovima, a oni navodno su bili protiv toga. Kako je tvoja korona? Je vedno zaročena. Znači ovako, ja i dakle, za sve slovenske gledatelje, moja žena se zove Korona. I super je. Tako da sam ja naučio živjeti s tim. Da, od koje godine već ti živiš s koronom? Ja već jedno 7,5 godina živim sa tim i nosim se. Tako da to jednostavno moraš naučiti živjeti s tim. Neki ljudi imaju, znaš, artritis, pa nauče. Tako sam ja. Jednostavno boli, ali reci mi, u Sloveniji, opiši mi za sve ove koji moje gledaju. Kako je stanje u Sloveniji, mislim, što se tiče morala? Kako su ljudi? Ekstra. Ekstra je. Mi se zdaj nagibamo k temu, da pač enostavno zapremo mejo za Hrvaško. Radi vas imamo polet, ampak to sta samo 2 meseca. Zašto se događa da po ljeti političke tenzije nestaju? Uvijek preko zime. A naši su na dopustu. Aha,
Naši so na dopustu in so verjetno prvotne. Jaz mislim, da so še vedno te tenzije neke so takrat, ampak načeloma, ko se ne ukvarjamo s problemi na meji, smo mi ful dobri. Zamisli da postoji recimo karantena, da nismo ovako slobodni, da možemo ići. Je bi ti to mogu zamisliti? Težko, ampak nadaljuj. To je meni kao zapor. Da, je. Bilo bi čudno. Ja. Da samo neko stavi negdje da ne smiješ izaći iz kuće. Ja ti to ne mogu zamisliti. Kada smo psi u pesjaki. A veš? Da. Ni. Da. Nemoguće. Mislim da bi se ljudi bunili. Da. Jaz mislim, da bi bilo. Mislim, a bi ti kar doma bil, kaj? Če bi te zaprli in bi ti kar v Bogu in bi bil doma. Še pes, ko se mu malo vrata odprejo, zvizne. Čekaj, da meni moja vlada kaže da ja moram biti doma i to je to. Isto s koronom. I da, sa svojom ženom i da moram gledati televiziju i piti i jesti, nema šanse. Ne. To bi bilo to od mene. Denis, uživaj i drži se, pozdravi svoju familiju, pusta Bog. Dobro, pozdravi koronu, čao, čao. Hoće Bog. A ja, čakaš da rečem? A ja, veš kaj sem ti hotel povedati? Če nas rad poslušaš zjutraj, Denis Audić Show, polajkaj še Facebook, pa polajkaj še Instagram, polajkaj, kar lahko polajkaš, stari, sam polajkaj. Aj prav, polajkaj pa poslušaj, stisni like.